Mi se nalazimo u dvorištu kuće najčuvenijeg stanovnika Negotina, Stevana Mokranjca. Sa nama je Vesna Janjić, muzejski vodič. I da li dolaze ljudi? Da li je ovo najvažnije mesto? Pa jeste najreprezentativnije što se tiče samog grada. U suštini, ljudi kad dođu u Negotin, njima je nekako najprepoznatljivije Mokranjce. A se ovde i otvaraju Mokranjčevi dani? Jeste, upravo u ovom dvorištu. Ovde budu svi ovi horovi koji učestvuju na pevavanju horova. Onda oni sa šestom rukoveti započnu u stvari festival i to dođe, eto, kao himna Negotina. Znaš što je šeste rukoveti? Naravno. Raslo, a ne, pevanje smo rekli ne. Šali, ajde reći. Raslo mi je badem drvo tanko visoko, pod njim leži hajduk Veljko s lepom devojkom. E, upravo ovo iza nas je drvo badema. Zasađeno uzorno na tu šestu rukove. Da, i sada trenutno ima plod koji se bere i onda ovaj koji ima sreće da ga ugrabi, jel da? Pa božan se. I vidite kako je lepo ovo badem drvo obgrlilo Mokranjca. U suštini ono je tanko i visoko, ali nekako je ovo okružilo Mokranjca da pokaže kako ga, eto, voli, jel te? I mi volimo zbog te njegove. Pa joj, kako je divno. Eto, da kažemo, šta je najznačajnije za Stevana Mokranjca, da je on u stvari jedan sigurno najveći srpski kompozitor, ali je učinio veliku stvar jer je uveo elemente tradicionalne narodne muzike u ozbiljnu muziku. Tako je, apsolutno tako. Znači, njegove rukoveti jesu u stvari naša svetovna narodna muzika. On je putovao po Srbiji i okruženju, slušao narodnu pesmu i nju beležio na notni papir. E sad, ne znam da li znaš zašto rukoveti? Zašto? E, vidim, da. Evo učim, ja sam ovdje došla. Cijelo dan učim. Naime, svaka njegova rukovec sadrži po nekoliko pesama iz jednog kraja koje on objedinio u jednu kompoziciju. E sada, u narodu, kad imaš nekoliko klasija žita ili nekoliko struka cveća koji se rukom mogu obuhvatiti, naziva se rukovet, rukohvat, da. Iz tog razloga su rukoveti, jeste, tako da je to nešto novo. Obično ljudi znaju za rukoveti, ali niko se ne pita zašto baš rukoveti. Ćemo da idemo sad u kuće, ćemo me vodiš? Možemo, naravno. Mogu da uberem jedan badem? Možete i da ga probate slabo. Čekaj bre, da vidim, nisam nikad videla drvo badema. Evo, gledaj. Evo ga, ubrala sam ga, on ima ovu. Ja sam u Rogljevu sam nalazila ovolike orahe, ali evo ga, Mokranjčev badem. Evo, pogledajte kuću, mi se penjemo na trem, odnosno na verandu ili doksat. I pogledajte samo visinu ovoga. Dokaz da su ljudi nekad bili mnogo niži. Evo nas, popeli smo se ovde u muzej, muzejsku postavku. Ko je ovo? Čekajte, je li moguće? Dobar dan, pa dobrodošli. Bolje vas naša, ovo je čuvena Ljilja Jakšić, glumica, otkud vi ovde? Ne, ja danas nisam Ljilja Jakšić, ja sam danas Marija Mica Mokranjac. Rođena 1876. godine u Banatskom Karlovcu, Karlsdorfu. Potičem iz ugledne porodice Predić. Moj otac Stevan Predić bio je oficir u Banatskim krajevima, a potom profesor nemačkog jezika. Stevu Mokranjca upoznala sam jedno popodne, vraćala sam se sa drugaricom iz škole i ona mi reče: eno, ako hoćeš da vidiš Mokranjca, stoji pred izlogom Jovanovića fotografa. Potrča smo kao bojagi da i mi gledamo izložene fotografije i dok je Steva gledao slike, ja sam ga dobro zagledala. Sukobi se s njegovim pogledom i taj njegov prvi pogled odmah me hipnotizuo. Tog časa me osvojio. Ovo je fenomenalno, Ljiljo. Ovo je stvarno bilo toliko fenomenalno. To je iz monodrame neke. Jeste. Iz vaše monodrame. Da, upravo Sanja Radosavljević je napravila monodramu o Stevanu Mokranjcu i ja izvodim u liku Marije Mice Mokranjac. Pa, fenomenalno. Ja vam želim, kako se kaže, slomi nogu. Nogu, da. Eto to. Ovo je bilo spektakularno. Sada možemo i zajedno da se proštamo i da pogledamo ovo. Naravno. Raslo mi je badem drvo tanko visoko.
šta da vam kažem, videli ste, Negotin je mali, ali izuzetno lep grad i pravi je grad. A nemoguće je doći u Negotin, a ne pomenuti Hajduk Veljka. U ovoj predivnoj zgradi koja je nekad bila kuća oberkneza Negotinskog je danas muzej Hajduk Veljka, a sa nama je kustos muzeja Sanja Radosavljević. Tako je. Sanja, šta ima sve da se vidi ovde? Vidim sad ulaze posetioci, zar to nije divno? Tako je. Znači, Negotinski muzej inače godišnje obiđe 20.000 posetilaca. Mi radimo, sada je sezona, radimo do 18 časova, tako da stoga su tu posetioci sada ovde. Inače, što se tiče muzeja, muzej je smešten u kući Oborkneza Negotinskog Todorčeta. Kuća je građena 60. godina 19. veka. Tako je. I tu se nalazi postavka koja je posvećena legendarnom junaku i prvom srpskom ustanku. Znači, postoji umetnička postavka, etnološka i istorijska. Koga više interesuju činjenice? Hoćemo dobru priču, a jedna od dobrih priča je priča o ženama njegovim. Pa tako i on je inače poznat po tome da je volao vino i žene, ali eto, zadržat ćemo se na ove dve zvanične. To su Marija, koja je bila rođaka Stanoja Glavaša i koju je on upoznao još 1803. godine, sa kojom je imao i dva sina. Ono što je interesantno, da se o jednom zna čitavo rodoslovno stablo, to je Raka, Redojica, njegovi potomci se prezivaju Hajduk Veljković i živi su i dan danas. Stvarno? I često su gosti našeg muzeja. Tako je, da, a o drugom se nažalost ne zna ništa, zato što je vrlo mlad preminuo. Druga žena je Čučuk Stana, poreklom iz Sikola, to je selo u podnožju Veli Jovana. Nju je upoznao na vrlo interesantan način. Ona je zapravo čuvala ovce gore na Veli Jovanu, onda je došao njen otac i rekao kako su bećari vojvode Milinka Stojkovića opljačkali njenu devičku spremu. I nju je to strašno naljutilo. Tako da je ona sišla dole u Poreč da bi se sada raspravila šta se to desilo sa njenom devičkom spremom i zašto su to uradili. I tu je to je prvo bilo frapantno za to vreme, znači nedopustivo, pogotovo ne vojvodi Milenku Stojkoviću. Da pljačkaju, to je bilo nedopustivo. Ne, nego da se ona kao žena tako obrati njemu. Tu je nju tada upoznao Hajduk Veljko, njemu se to dopalo, jedna mala prznica, mala čigrica. Tako da je on zapravo njoj rekao, hoćeš li poći da mi dvoriš vernu ljubu? A verna ljuba nije bila tu, verna ljuba je bila u Beogradu. Ona je pošla, nije znala sirotica, tako da je pošla. I onda je to zasmetalo, pa mislim... Ali čekaj, je li ostao sa Čučuk Stanom? Jeste, ostaje sa Čučuk Stanom, platio je po 1000 groša Karađorđevim pisarima i vladiki kako bi se razveo od Marije i kako bi se oženio Čučuk Stanom. Znači, ipak je bio dobar. Pa eto, na kraju da. Vidite vi, savremeni muškarci, šta je bio nekadašnji hajduk? Eto. A ovim drugim ženama što je jurčao po selima, to nećemo. Cepaju gromovi, dažd je pao na zemlju, ali morala sam da izađem da vam pokažem ovaj predivni manastir Bukovo. Legenda kaže, on se nalazi na nekoliko kilometara od centra Negotina, legenda kaže da ga je u stvari osnovao kralj Milutin. Druga legenda kaže da se prvi podaci o manastiru pisani pojavljuju u kasnom 14. i u prvoj polovini 15. veka. Zatim je u više navrata bio rušen, ali onda su posle Hati šerifa Turci odobrili obnavljanje ovog manastira. Inače, manastir je posvećen Svetom Nikoli. Dakle, manastir Bukovo, kad budete bili u Negotinu, obavezno da stratite. Oh.
daž se spustio, ali svejedno, odavde se sa ovog uzvišenja vidi Negotin. Tako je. Ja sam nešto rekla, nekoliko reči od manastiru, ali bi bilo predivno da nam vi kažete. Jer sam pogrešila kad sam rekla da jedna teorija postoji da je zadužbina kralja Milutina. Tako je, da. Znači, to je 14. vek. Da, 13., 14. ili 15. vek. To su predanja koja mi znamo i koja prenosimo ljudima dalje. Da je Sveti Nikodim Tismanski, koji je bio podvižnik svetogorski, koji se podvizao u ovim krajevima, 14. vek Sveti kralj Milutin ili 15. vek vreme despotovine neko od srpskih velmoža da je bio ktitor. Aha, da je ktitor manastira, a manastir je bio rušen u vreme Turaka i obnovljen je posle hati šerifa 1833. godine. Tako je, da, manastir je nekoliko puta bio rušen i obnavljan. A kažite mi ovo unutra, ove freske su u kraj 19. veka ili početkom 20. veka? Tako je, poslednji sloj živopisa iz 1902. godine, slikao je Milisav Marković, s tim što imamo fragment freske, ne zna se iz koje, da li od samog nastanka ili iz 15. ili 16. veka, to je Bogorodica, Širšaja nebes i jedan fragment u pevnici nekog svetitelja koji ne znamo ko je, vizantijski. Ovdje pravite vaša vina koja su tako zaštićena. Tako je, 2009. je započeta sadnja. Vraćanjem restitucije zemlje su, na zemlji je bilo i Cabernet, Merlot i Chardonnay, koji smo opet obnovili i u proizvodnji su i ta vina, osim Crne Tamjanike. Koliko čaša vina Crne Tamjanike Bog prašta? Dve. Da, pa dve. Eto. Oče, hvala vam najlepše. Blagoslovite nas. Mnogo sam srećna što sam danas bila ovde. Evo i duga. I duga. Ovo je fenomenalno. Znak neki. Eto, ste bili zdravi. Evo još jedna spektakularna duga koja ide odande do onde. Svuda su oblaci, a Negotin je osvetljen, naravno, jer je srećna Srbija danas snimala tu. I sada, za kraj ovog dana, sprema se još jedna kiša, ali mi smo došli na možda najlepše mesto ovde, a to je čuvena vinarija Matalj. I odavde je Negotin ceo kao na dlanu. Radišan Mladenović, vlasnik vinarije Matalj, jednog od najlepših mesta u kome sam ja bila. Kako nam se zove ovo višestruko odlikovano vino? Prvo, hvala što ste se otvorili za ovo vino. Pa ovo je šardone. Mi pravimo solidan šardone, ali naše višestruko odlikovano vino je crni Cabernet Sauvignon, kremen kamen. A, kremen kamen, eto to. Kremen kamen, da. E, pa dobro, danas nije toliko. Ali posle nismo založili nekom hranom, onda je... Da, može ovo da dođe više. Onda ćemo ovo belo... Da nam popravi raspoloženje. Jeste. Nadiša, vi ste idejni tvorac ovoga svega. Kad ste počeli da se bavite ovom vinarijom? Vinogradima, u stvari? Pa, ja sam uvijek pričao, obzirom da ima neku malu tradiciju od dede u proizvodnji vina, do duše u Kladovu i tako dalje. Uspomene iz detinjstva su pozitivne, ono što je ružno, ono se zaboravi, ono što je lepo. Samo lepo pamtim. Da, bome, a oko vinograda i vina ima mnogo lepih stvari. Imamo 27 hektara vinograda, imamo na tri lokacije u okviru Negotinske krajine. Negotinska krajina je sva pogodna za uzgoj vinove loze i dobrih vina i različite lokacije su i za različite vrste vina. Pa imamo lokacije oko Dunava, tu su uglavnom bela vina, mada uspevaju dobre i crna vina, pogotovo kad je Merlot. Dobar vam je ovaj šardone. Da. Neka je sa srećom, Mladenovići, da nastavite ovako i da vam budu fenomenalna vina i da dolaze ljudi ciljano u ovaj kraj, ne samo da vide istorijske i prirodne znamenitosti Negotinske krajine, nego i da uživaju
u jednom fenomenalnom, autentičnom srpskom proizvodu. Pa eto, mi smo krenuli da radimo moderna vina. Malo smo Negotin bio zaostajao i suviše smo na jedan tradicionalan način dugo... Ono, nogama ste gazili. Nije baš tako, ali... Žalim se. U neadeku i tako dalje. Sada ima sve više i više ovakvih modernih vinarija. Mi malo prednjačimo. Fantastično. Bože moj. Pa, živeli i svako dobro. Ja vam se zahvaljujem na pažnji i pozivam vas da i sledeće nedelje putujete sa nama, da zajedno otkrivamo sve lepote i nesavršenosti ove naše jedine, srećne Srbije.